nemoj, bio sam tamo kad nebo je gorilo. Srce heroja tamo je bilo, tamo se borilo. Svaki je metar domovina, zastava sine moj. Zato smo ponosno vodili drugi kosovski voj. Srce heroja zauvijek živi, ne mogu da ga ubiju. Srce heroja kuca vječno samo za Srbiju. Ova je zemlja rađala djecu, djecu što znaju čuvati dom. Srce heroja kuca glasno, glasno kao grom. Srce heroja kuca glasno, glasno kao grom. Oče moj, bit ćemo tamo gdje su vaši grobovi. Tamo gdje su heroji pali, naši su domovi. Svaki je metar domovine, zastava oče moj. Evo nas ovdje na trgu Šumadija po ko zna koji put, da na nama dobro poznat način, možda i najdemokratskiji na svijetu, izrazimo našu želju i jedino moguće opredjeljenje da živimo u našoj jedinoj državi, u matici Srbiji. Ovo je miting pod nazivom Hoćemo izbore, nećemo carine. Sam naziv mitinga dovoljno govori o čemu se radi. Danas kada se rešava očigledno sudbina Srba na Kosovu i Metohiji, sudbina Kosmeta u odnosu na položaj u državi Srbiji i u Europi i svetu, moramo još jednom odlučno reći svoje mišljenje. Ono je izneto na nedavnom referendumu kada smo svi 100% rekli ne prištinskim institucijama, kada smo se još jednom opredelili, a šta bismo drugo nego da živimo u našoj državi Srbiji. I u ovih 12 godina imali smo podršku i vlade i vladavine Slobodana Miloševića. Imali smo podršku i vlade i vladavine Zorana Đinđića. Imali smo podršku i logistiku za vreme vladavine Vojislava Koštunice. Nažalost, sada zadnjih 4 godine za vreme režima Borisa Tadića imamo golu i čistu državu. I setimo se samo pre samo 2 godine ovde na istom trgu je on pozvao da se navodno proslavi odluka Međunarodnog suda pravde u Hagu. Pozvao nas je, a setite se, bila su i crkvena zvona gde je trebalo da se proslavi faktička nezavisnost Albanaca, jer je tako presudio Međunarodni sud pravde u Hagu. I to nije jedina bruka koju nam je nanao Boris Tadić. Onomad, pre 7 dana je srpska žandarmerija, doduše sa fantomkama na glavi, rasterala i razjurila momke na barikadama da bi napravila još jednu albansku državu na Balkanu. I zamislite te bruke, oni koji su ratovali protiv UČK došli su da se spoje sa predstavnicima UČK i da naprave pravu granicu. Bruka i sramota nema šta. A onaj koji je govorio pre 4 godine imenom i prezimenom Ivica Dačić ih je poslao da to rade. A setite se, pričao je da će da ratuje za Kosovo. Danas do duše je on postao jestradna zvezda, peva u Briselu, a mi kukamo ovde nad našom crnom sudbinom. Braćo i sestre, negde
Na Sretenje mi smo pokazali šta mislimo i mi smo rekli da ovde neće zaživeti šiptarska država. Rekli smo da institucije samoproglašene države Kosovo ovde ne mogu da zažive i ne smemo da dozvolimo da na čemu vodenica promelje na tome i ostane. Zato pozivam pre svega naše narodne prvake da se okupimo, da odbornici sve četiri opštine faktički preuzmu stvari u svoje ruke i da pretočimo narodnu volju ovde gde je prava, da nema šiptarske carine i da nema granice. To smo dužni da uradimo i pred Bogom i pred narodom. I kao skup i kao ljudi dužni smo da se solidarišemo i da osudimo javno hapšenje pet pripadnika MUP-a iz Kosovskog Pomoravlja. Nadamo se i očekujemo da će već sutra načelnik MUP-a Kosovske Mitrovice Đorđe Dragović da prošeta protestno u znak solidarnosti, da da podršku svojim kolegama. Jer nema više krivenja, znamo ko smo i znamo šta smo. Ne smemo da dozvolimo da mečka počne da lupa i na naša vrata. Ali, braćo i sestre, i nije sve tako crno, niti će biti. Ne sada u nedelju, naš počasni građanin ovaj ovde postaće predsjednik najveće zemlje na svetu, a on se zove Vladimir Vladimirović Putin. I zato negde u nedelju od 8 do 9 da se skupimo i da prošetamo i da se zahvalimo na svemu onome i na podrškama koje ćemo, nadam se, u budućnosti od njega dobijati. I još jedna stvar, molimo vladiku Teodosija da više ne sprečava gradnju ruskog manastira posvećeno ovom čoveku ovde koji je iza vas, Grigoriju Stepanoviću Ščebinu, koji je negde pre skoro više od 100 godina dao život za našu slobodu. Bez obzira na sve njegove zapadne prijatelje, mi smo dužni da se odužimo tom čoveku. I ono što je važno i bitno je da nisu crni dani, već negde za Đurđevdan nadamo se da će Boris Tadić i njegova kamarila da ode na jurište istorije gde im je mesto. A pošteni narod, pošteni rodoljubi ko što je Zvonko Veselinović da dođe na slobodu i da bude zajedno sa nama ovde. A do tada, bez velike priče, ajmo zajedno svi kako nam dolikuje da skandiramo: Rusija, Srbija, ne treba nam Unija! Vraćaju mi prošlost, otimaju vekove, džamijaju crkve, araju azbuku, čekićaju grobove, izdiru temelj, razmeću kolevku. Kup da čergam s visokim dečanima, gde da predignem pečaršiju? Uzimaju mi ovo što nikome nisam uzeo, moje lavre i prestonice. Ne znam šta je moje, nigde mi je granica. Narod mi je u rasejanju, pale mi tapije i zatiru postojanstvo. Zar da opet zatrapim svete arhangele, da mi komunare ponovo ljevišu? Očni život su mi odavno rasturili, sad mi i beli štap otimaju. Žrtveno polje s krvavom travom, ne smem da kažem da je moje. Ne daju mi da uđem u kuću, kažu da sam je prodao. Zemlju koju sam od neba kupio, neko im je obećao. Ko im je obećao?
je njegovo. Zato jurišaju na mene udruženi. Kivni što sam ih prepoznao. Pomoz Bog, braćo i sestre. Okupili smo se i danas da nastavimo našu borbu koja evo već ulazi u 13. godinu. Agresija NATO pakta, njihovih satelita, ali i njihovih slugu na Srbiju i srpski narod ne prestaje. Mi danas s ovoga mesta poručujemo svima njima i međunarodnoj, takozvanoj međunarodnoj zajednici, predvođenom Sjedinjenim američkim državama, Evropskom unijom i NATO paktom, da nikada nećemo pristati na carinu, niti na to da nas odvoje od naše matice, od Republike Srbije. Poručujemo da nećemo carinu, želimo izbore, želimo i dalje da budemo deo jedinstvene Republike Srbije. Sa ovoga mesta, koje ima i posebno značenje, jer u pozadini je slika predsednika Rusije već od nedelje, da će Bog da pobedi na izborima. Ispred mene jeste Ščerbin, veliki srpski prijatelj i brat, njegov spomenik čoveku koji je pre više od jednog veka dao život za ono za šta padoše mnoga naša braća, za srpstvo. Iz tog razloga poručujemo svim evrofanaticima u Beogradu, poručujemo aktualnom režimu i NATO paktu da ne želimo Evropsku uniju, želimo savez i što tešnje odnose sa bratskom Rusijom. Politika onih koji nas vode u provaliju od 5. oktobra kada ih je postavio NATO pakt vodi u propast. Zato želimo promene. Želimo da im kažemo da samo srpstvo nema alternativu. Evropska unija se nalazi pred raspadom, braćo i sestre. Oni su u velikim problemima, a nama dosta je naših problema. Želimo da sačuvamo naš narod i našu teritoriju, a ne da budemo sluge onih koji vrše agresiju na naš narod već više od 20 godina. Proterali su našu braću iz Republike Srpske Krajine, izvršili su agresiju na Republiku Srpsku, a zatim su napali i Saveznu Republiku Jugoslaviju. Nakon toga su izdejstvovali odvajanje Crne Gore, a sada im je i to malo i zato im postavljamo pitanje koliko treba da bude mala Srbija da ne bi bila velika i da im ne bi smetala. Da. Sa ovog mesta zahtevamo od režima u Beogradu i to ovim putem kojim želimo da probijemo taj medijski mrak. Neka se vidi da ovo ne radi grupa ljudi, da ovo ne rade ekstremisti na Kosovu i Metohiji, da je čitav srpski narod za ovu ideju, da smo svi, bez obzira na političko opredeljenje, što smo pokazali i na nedavnom referendumu. Tako je! Tako je! Govorite bre ljudi! Zato dižemo glas protiv onih koji bi dalje da komadaju Srbiju i da nam postavljaju veštačke granice. Pružamo podršku svim Srbima na Kosovu i Metohiji koji su progonjeni i zahtevamo da se prekine sa ovom besmislenom politikom koja vodi prekrajanju srpskih granica. Nećemo granice! Jedan veliki srpski pesnik i diplomata Jovan Dučić poručio je: verujem u Boga i u srpstvo. Ja bih sa ovog mesta dodao: verujemo u Boga, u srpstvo i u Rusiju. A jedan drugi srpski pesnik, Đura Jakšić, je napisao između ostalog i stihove: a Evropa trulež stara, stvor nakazni. E tu je suština, ta nakaza želi da nas uništi. Zato neka živi Srbija! Braćo i sestre, stanovnici Severnog Kosmeta i svi Srbi koji ste danas ovde i ostali građani, stanovnici jedne od retkih slobodnih teritorija u današnjoj Evropi,
Veliko mi je zadovoljstvo, makar i u ovom teškom trenutku danas da se vidimo. Nije mi ništa bilo tako teško da dođem, niti da sa vama provedem neko vreme, jer ovde doći, biti sa vama, znači napojiti se energijom koja je u Beogradu jako teško vidljiva. U Beogradu vlasti su došle u situaciju da imaju jedan čudan običaj. Gde god krenu, oni se izvinjavaju. Ja sam danas došao da se vama izvinim. Da vam se izvinim u ime 80% stanovnika ušnjeg područja Srbije za sve ono što izdajnička vlast iz Beograda čini u odnosu na vas. Ali Bog će dati da to neće trajati dugo. Ništa nije trajalo dugo. Jeste ovaj njihov mandat i predug. Mnogo su štetočinstva učinili nacionalnim srpskim interesima. Nadam se da ćemo ih u maju, ako Bog da, ispratiti u istoriju, a neke, Boga mi, i u zatvor. Znaju oni dobro ko je za gde. I već se tako i svrstavaju. Vidim ovde transparent, kaže Borko u zatvor, a Zvonko kući. Zvonko je kući gde god da je. A Borko je u zatvoru, iako tamo nije. Slobodnije je Zvonko u zatvoru nego Borko na slobodi. Njemu se duša u nebeskog zeca pretvorila. Strah je veliki, a on obraza nema. Uspeo je da uz pomoć svojih mentora pokuša da izda nacionalne interese, da izda nacionalne srpske interese i da izda interese Kosmeta i kosmetskih Srba. To je nečuveno u istoriji. Ono za što su letele glave i poslednjih 10 godina najboljih srpskih sinova, oni su bacili pod noge. Ovo im niko neće oprostiti, ni Bog, ni istorija, a nećemo, Boga mi, ni mi. Svi njihovi izgovori, kako ovo što čine, čine tobože zbog kandidature, eto im je, nek se sa njom zakite, samo ne znam šta će sa njom raditi i šta će i kada, u kojoj situaciji upotrebiti tu kandidaturu kad Evropske unije uskoro ne bude. Evropska unija će se ili transformisati povezivanjem sa Velikom Rusijom i Evroazijskom unijom, ili će nestati. Tako je! Tako je! Naša šansa je da budemo sa onima koji su nam prijatelji, a ne da slušamo neprijatelje. Slušati neprijatelja znači raditi na sopstvenoj propasti, a to radi vlast u Beogradu. Tako je! Ko im je dozvolio da nateraju lidere velikih zemalja, moćnih zemalja i prijateljskih zemalja naših srpskih, da ih nateraju da sednu preko puta za pregovarački sto na bilo kakvim konferencijama i međunarodnim i bilo kakvim bilateralnim ili multilateralnim sa predstavnicima takozvane države Kosovo koju nisu priznali? Ko im je dozvolio da gurnu prst u oko srpskim prijateljima koji nisu priznali Kosovo zbog nas? Za to će morati da idu u zatvor. To je izdaja. Tako je. Neće moći da se opravdaju ni pred Bogom, ni pred narodom, a Boga mi ni pred zakonom. Ja vas sa ovog mesta molim, rešenje za vaše jedinstvo nemaju. Vaše jedinstvo je jače od svega. Morate ga držati čvrsto i ako igde ima pukotine, tu pukotinu začepiti. Ni Brisel, ni Vašington, ni Priština, ni Beograd nemaju rešenje za vaše jedinstvo. Jedinstveni možemo sve. Dole izdaja, živela Srbija! Braćo i sestre, potakao me je Goran Petronijević, naš prijatelj, da vam kažem jednu rečenicu koje je izrekao pokojni Brana Crnčević 90-ih godina,
kada su neke srpske patriote uhapsili u Gnjilanu, namerno ne pominjem imena, kada mu je jedan čelnik SPS-a rekao: osudili smo te ljude na 3 meseca zatvora. Odgovor pokojnog Brane je bio: njih ste osudili na 3 meseca zatvora, a tebe su jadniče osudili na slobodu. Teška srca sam došao ovde danas da vam nešto kažem. Na molbu mojih prijatelja, pre svega ovog Gorana koji je govorio ispred mene, prihvatio sam to. Vidim ovde i među nama ljude koji jedno pričaju, a drugo na terenu rade. Ima li iko pravo da pored odluka 4 skupštine, ima li iko pravo da referendumsku plebiscitarnu volju građana Severnog Kosova baci pod noge? Nema i ne sme da ima. I prema tome svi se moramo dozvati pamet. Ne radi se ovde o strankama, ne radi se ovde o protivljenju vladi Srbije, ne radi se ovde ni o čemu drugom sem o očuvanju naših golih života. Ko se stavi na drugu stranu, taj ne treba da bude ovde među nama. Ma o kome se radilo, makar se radilo o predsedniku države, makar se radilo o predsedniku opštine, makar se radilo o bilo kome od nas. I zato ću da vam pročitam nešto što sam više puta na različitim skupovima ponavljao. Nije zgorega da ga čujemo ponovo. Danas živimo u vremenu kad srpski narod može sve da izgubi. Ne samo srpski narod na Kosovu i Metohiji. Srpski narod u vaskolikoj Srbiji može sve da izgubi. Ili može da dobije više od izgubljena. I to je naša istorijska sudbina. Uvek je bilo onih koji misle da mogu na obe strane, takozvanih neutralnih. I u vremenu neutralnog ni vrućeg ni hladnog Vuka Brankovića bilo je slično. On je ostao proklet ne zato što nije došao na Kosovo. Ne, ostao je proklet samo zato što je ostao neutralan u toku bitke koja je rešila sudbinu Srbije i Balkana za narednih pola hiljade godina. Računao je da ako Srbi pobede, on je tu sa njima. A ako izgube, agresor će mu biti blagonaklon. Nije međutim računao na to da kad nisi veran svojoj zemlji i svom narodu, kako će te poštovati onaj koji ti je zemlju porobio? Prokleti i prezren, neutralni gubi oba carstva, i zemaljsko i nebesko, kaže vladika Nikolaj Velimirović u jednoj od svojih beseda. Ako primenimo tu kosovsku etiku na naše pokolenje, vidjet ćemo 2 suprotna tabora širom sveta. Jedan tabor je na strani istine, a drugi je na strani laži. Između njih ramlju na obe noge maloverni ili neutralni. Strah i račun stvaraju od ljudi neutralce. Lud strah
i pogrešan račun kao i Brankovićev. Ludim strahom za sebe i svoje srodnike i pogrešnim računom oni navlače na sebe i na decu svoju prokletstvo i Božje i narodno. Baš isto onako kao i neutralni Vuk Branković. Jer ko može da pomogne istinu protiv laži, a ne pomogne je, taj pomaže laž. I ko može da pomogne pravdu protiv nepravde, a ne pomogne je, taj pomaže nepravda. Na sreću, još uvek je na Kosovu i Metohiji vrlo mali broj neutralnih Srba. No i taj mali broj je, nažalost, veoma štetan. Teško je zamisliti bilo kog čoveka da u večitoj borbi između istine i laži, između pravde i nepravde, ne izabere istinu i ne izabere pravdu. Na kraju krajeva, istinom i pravdom mi branimo samo našu slobodu i ništa više od toga. Danas kad nam ne dozvoljavaju ne da Kosovom prođemo, već da na njega uopšte i dođemo, spremajući nam neki novi, savremeni Bljesak i Oluju, danas sa ovog mesta možemo samo jedno da im poručimo. Nemate potrebe da nas proterujete, ubijate ili maltretirate. Nudimo kompromis. Nudimo dobrovoljno svoje živote u zamenu za prostor koji hoćete da nam otmete. Ovo je ujedno i poruka svima koji nam kažu nije bitna čija teritorija, da treba shvatiti realnost, da je Kosovo teret za ostatak Srbije, da Kosovo mnogo košta, da nikad nije na Kosovu bilo teže. Kažu, ništa nije bitno, bitno je samo kako Srbi na Kosovu žive. Pa bi stoga jedni da ga dele, drugi bi da ga prodaju, treći da ga poklone, četvrti bi da ga uopšte nema. Pesma bi rekla, čudna jada od Kosova grada, sve od ande pa evo do sada. Hoće da nas ubede da Srbi sa Kosova i Metohije koji na sve to ne pristaju, ne znaju šta je za njih dobro. Hoće trenutni vlastodržci da pokažu kako vekovima pre njih brojni srpski vladari nisu znali šta rade. Ili još gore, da su bili naivni kada su ginuli za odbranu tog istog Kosova. Hoće da nas ubede kako su baš oni ti koji treba da preseku taj viševekovni Gordijev čvor. Kao da smo mi maloumni. Ako su već sebe doživjeli kao najpametniji u istoriji svih srpskih vladara, onda treba da odgovore na pitanje. Kako će Srbi živjeti ako nestane teritorija? Znaju li da će nestankom teritorije nestati i Srbi? Koji će to onda Srbima na Kosovu i Metohiji biti bolje? Nije ovo, braćo i sestre, šiptarska borba protiv kosmetskih Srba. Ovo je satanska borba protiv pravoslavnog častnog krsta na Kosovu i Metohiji. Hoće da nam ga otmu, jer su srpski krst kao i srpska država na njemu i nastali. Zbog tog krsta njihova borba se neće zaustaviti na Kosovu i Metohiji. Proširuje se ona na sve prostore gdje taj krst ima svoje poklonike. Samo su metodi njihove borbe različiti. Na Kosmetu progoni puškama, bombama i paljenjem crkava, ubijenjem Srba, proterivanjem vladike i njegovog monaštva, u srpskom parlamentu bogohulnim zakonima, u Vojvodini statutom, u Republici Srpskoj takozvanom revizijom Dejtonskog sporazuma, u Crnoj Gori stvaranjem takozvane državne pravoslavne crkve, u Hrvatskoj proterivanjem svega što je pravoslavno i preimenovanjem Srpske pravoslavne crkve u Hrvatskoj u Pravoslavna crkva Hrvatske,
u Rusiji raketnim štitom, u Rumuniji, Bugarskoj, Grčkoj unijaćenjem, u Jerusalimu stavljanjem iza rešetaka pravoslavnog patrijarha Jerusalimskog Irineja, u Egiptu paljenjem crkava pravoslavnim koptima. Sve do poslednje predviđene destinacije Svete Gore Atonske. Jednom rečju, hoće ponovo da uhapsi i razapnu Hrista, ali zaboravljaju da je raspeće donelo radost raspetome i onima koji mu sleduju, a onima koji su sudili i raspinjali samo muke i patnje. I tako je od Hrista do dana današnjeg. Zbog toga se mi, braćo i sestre, odupiremo otimanju Kosova i Metohije. I odupirat ćemo se i dalje svima koji to pokušavaju. Bilo da oni sede u Prištini, Vašingtonu ili u Beogradu. Ne pristajemo na razgovore iza zatvorenih vrata. Efekte dogovora iz gluvih soba osjećamo svakodnevno. Kroz urušavanje i ovo malo institucija države Srbije na Kosovu i Metohiji. Kroz carinske pečete. Kroz više stotina miliona evra koje preko nekoliko firmi i nekoliko predsednika opština s blagoslovom ministra za Kosovo i Metohiju dođu na Kosovo, a zatim se vrate u Beograd, prvo u privatne džepove, a potom u stranačke kase DS-a i SPS-a. Kroz lupom pronađenih nekoliko Srba koji zarad svog interesa spremni da prodaju sve. Kroz svakodnevne laži koje nam serviraju i kroz još mnogo, mnogo toga. Na kraju ću vam reći malo poznate stihove jednog pametnog čoveka koje ovom prilikom upućujem vlastodršcima u Beogradu. Veliki redom gutaju male, otrov opija mozgove, vekovne svetinje ruše i pale i slave nove bogove. Ubice, novi, čudni sveci, heroji stari i deci smešni, šta bi nam rekli naši preci, spasi nas Bože, mnogo smo grešni. I kao što sam i počeo, završavam rečima svetog vladike Nikolaja. Niko nije pod ovim suncem velik, osim čoveka koji veruje u krajnju pobedu dobra. I niko ozbiljno ne veruje u Boga, osim čoveka koji veruje u krajnju pobedu dobra. Verovati u Boga znači verovati u krajnju pobedu dobra. Verovati u krajnju pobedu dobra može samo čovek koji veruje u Boga. Hvala vam. Srbin, s pognutom glavom izjavljujem kroz lance i žicu pred svedocima silom, mukom i nepravdom da sam kriv i da priznajem krivicu. Kriv sam što sam neko, a ne niko i netko. Kriv sam što u doba opšteg srbobršta idem u pravoslavnu crkvu, do duše poretko. I što se krstim s tri prsta. Kriv sam što pišem i čitam čirilicom. Kriv sam što pevam, smejem se, a ponekad i lajem. Kriv sam i priznajem da ne znam šta znam i da znam šta ne znam. Kriv sam i da završim s najvećom krivicom pre nego što se zacenim od smeha. Kriv sam tvrdoglavac i što sam pravoslavac i svetosavac. Kriv sam i grešan što postojim, što bar ne priznam da ne postojim. Ako to priznam i sačuvam glavu,
pravu. Priznajem i to za spas roda. Ja sam od sada samo vazduh, svetlost i voda. Gospodo tužioci, siti i maniti, sve mi zabraniste u rođenoj kući, ali niko mi ne može zabraniti da se smejem umirući. Braći i sestre, teško je govoriti posle Matije i velikog i malog, jer i ovaj naš mali Matija je veliki Matija. Hvala. Nikad nije bilo teže. Nikad nismo imali više protivnika i neprijatelja. Nikad nismo imali ovakvu vlast. Nikada u Srbiji nije postojala vlast koja se odricala Kosova i Metohije kao što se odriče danas. Nikada u Srbiji nije postojala vlast koja je srpske heroje proglašavala kriminalcima. Nikada nije bilo vlasti koja je hapsila srpske heroje zato što neće da plaćaju porez i takse tuđinu, kao što je uhapsila čovjeka Severne Mitrovice koji nije hteo da plaća taksu Hašimu Tačiju, našem Zvonku Veselinoviću. Nikada nije bilo više srbomrzaca i narkomana u Srbiji profila Biljane Srbljanović, Vuka i Čede. Nikada nije bilo više lešinara i hijena koji su bogato profitirali mrzeći Srbe i mrzeći Srbiju, a žive u Srbiji. Nikada nije bilo više taloga, nikada nije bilo više onih kojima miriše i svako evropsko đubre i svako prištinsko đubre. Nikada nije u ovoj zemlji naša crkva nazivana kao što je danas nazivaju mutantom iz kruga dvojke iz Beograda. Nikada nisu odavde proganjali srpske monahe i vladiku Artemija. Nikada odavde u Srbiji nisu govorili da su srpske zemlje genocidne tvorevine. Nikada nisu urušavali sa pozicija vlasti naše institucije, a gradili tuđe institucije. Nikada se nisu obavljali pregovori kojima se Srbima uzima sve, a Šiptarima daje sve. Te Srbima se ovim izdajničkim pregovorima uzimaju i lične karte, i sloboda kretanja, i ostali dokumenti. Uzima se i carina, uzima se i granica. Srbima se uzima sloboda, nezavisnost, institucije, država. Albancima se daju i lične karte, i matične knjige, i katastarske knjige, i diplome, i carina, i granica, i vizna liberalizacija, i evrointegracije, i carinski sporazumi, i institucije, i suverena banditska i mafijaška država Kosovo. Referendumom smo 100% rekli ne kosovskim institucijama. Referendumom smo rekli i ne ovim pregovorima koji vodi najveći srpski i svetski Minhauzen Borislav Borko Stefanović. Referendumom smo rekli ne i pogubnoj srpskoj politici koja se sve više izjednačava sa prištinskom. Za ne, kaže predsjednik Demokratske stranke, da je naš referendum protivustavan. A to kaže i Atifete Jahjaga, predsjednica ove kriminalne samozvane države. Za ne, kaže i zamenik Hašima Tačija, Kući se zove, da je naš referendum protivzakonit. To kaže i Borislav Stefanović. Za nije i ta njihova skupština
po kratkom postupku proglasila ništavnim naš referendum zato što ruši, kako oni kažu, njihov suverenitet. A zašto smeta režimu u Beogradu naš referendum? Da li zato što rušimo suverenitet ove lažne banditske države Kosovo? Zato što su oni poslušnička i marionetska vlada, zato što ispunjavaju naloge i diktate iz Brisela. 9. decembra dali su im nalog, 3 naloga koje moraju da ispune da bi dobili evrointegracije, odnosno da bi ostali na vlasti na neki način, ako je moguće. I prvi diktat Brisela koji oni ispunjavaju jeste da implementiraju sporazum o postavljanju granica između Kosova i Metohije i ostalog dela Srbije. I to su i uradili. Malo je Kvor pogurao, srušio našu barikadu s ove kosovske strane, a onda iz pravca centralne Srbije u fantomkama Tadićeva policija, žandarmerija došla, porušila našu barikadu, naše šatore besprimernim pretnjama. Oterala našu decu, naše branioce barikada i dali su primer te sluge režima. Dali su primer specijalnoj šifrarskoj policiji ROSU da kapsi i da surovo premlaćuje Srbe u Gnjilanu. Jer kažu, kad može srpska policija nad svojim narodom da sprovodi nasilje, a što ne možemo mi onda? To im je bio primer. I kažu ono, niko ne sme da vas bije osim šifrarske policije, pa i nekih delova ove žandarmerije, a zovemo i svih ovih godina da dođu ovde, da budu sa nama na Kosovu i Metohiji, a ne da piju našu decu i da ruše našu odbranu protiv šiptarskih nasilnika i kriminalaca. Braćo i sestre, naravno, drugi diktat je bio regionalno predstavljanje Kosova i to je definitivno prihvatanje nezavisnosti Kosova. Treći diktat iz Brisela, slobodno delovanje Euleksa, da bi sproveli Ahtisarijev plan i ugasili naše institucije. To je potpisao, dogovorio Borislav Stefanović. Ali, ovaj treći diktat o rušenju naših institucija, gašenju naših institucija, treba da sprovede Slavica Đukić-Dejanović, predsjednica Skupštine. Ona kaže da zavisi od političke volje, odnosno od njihove zlovolje i zlovolje međunarodne zajednice, da se izbori na Kosovu i Metohiji ne raspišu ili raspišu. Znači da se ne šuška, treba reći, citiram je, da izbora na Kosovu i Metohiji neće biti. Ona očigledno ovim bolesnim političkim stavom od psihoterapeuta postaje klinički slučaj, a sve u težnji da sačuva svoje privilegije, da sačuva svoje Versace krpice, da sačuva svoje Gucci cipelice kojih ima na desetine, vrednosti nekoliko desetina hiljada evra, da sačuva svoje Louis Vuitton tašne. To je jedina njena namera, ne misli ona ni o čemu, jer pre 2 godine je raspisala izbore i tada je međunarodna zajednica nije smetala, a ne smetaju nikada Šiptari raspisuju izbore, iako nemaju ni ustav, iako nemaju ni državu, ni međunarodno priznate granice, a mi sve to imamo. I u tom 9. krugu pakla, posle svega toga, trebaju da se obave razgovori, već najavljeni od predsjednika Srbije, između njega i Hašima Tačija, trgovca organima, valjda treba ta krv. I ti organi Srba da se ugrade u temelj te države, valjda će o tome oni da razgovaraju. Tako da od njegove proklamovane politike i Kosovo i Metohija i Evropska unija nema ništa. To je u stvari ona politika ni k od Kosova i Metohije.
po Borisu Tadiću. Znači, ni Kosovo kao deo Srbije, ni Srbija u celini. To je ta njihova politika, jer to je ta marionetska politika. To je politika partnerstva sa Prištinom i međunarodnom zajednicom. To je politika saučesništva. I onda, šta nam je raditi? Šta ćemo raditi? Za dva meseca su izbori. Sa ovakvima nemamo šansu. Moramo ih srušiti tu. Moramo ih oduvati. Moramo ih poslati na deponiju političkog otpada. Tako je! A ove rezultate pregovora odbaciti, odbacili smo ih jedinstveno referendumom. Odbacujemo to. I tačno je, evo ovde vidim jednu duhovitu poruku, Borko je fuš nota, ali ja bih rekao i malo šire, i ova politika, i Tadić je falš nota. Tako je! Tražimo od države, tražimo od skupštine, od naroda, od svih stranaka, da se ponište ovi sporazumi koji nama uzimaju sve, koji nam uzimaju državu i budućnost, koji ugrožavaju nacionalne i državne interese u celini. Tražimo da se ponište od strane Ustavnog suda. A glavna tema našeg današnjeg sastanka jesu izbori. Moramo se izboriti za izbore. Moramo se izboriti jer ovde ne žive babe. Nekada u Srbiji na jednu babu bilo je 4 unuka, a onda se situacija izmenila, sve same babe u Srbiji, u krugu dvojke i na Dedinju. I ne vide one, ne vide oni ni Šumadiju, a pogotovo ne vide Kosovo i Metohiju, ravno im je sve do Kosova i Metohije. Ali ovde živi hrabar narod, parafrazirajući Putina. Nama je sloboda u krvi, u genima, nama je hrabrost u genima, nama je pobjeda u genima. I zato pobedit ćemo, jer Kosovo je naše, kako reče naš veliki, mali, veliki Matija. Ako Kosovo nije naše, a zašto traže od nas da im ga damo? Kosovo je naše, Kosovo je srce Srbije, živa Srbija! Poštovani sugrađani, uz poziv za dalje jedinstvo i slogu završavamo današnji miting koji je organizovalo Srpsko nacionalno veće Severnog Kosmeta pod nazivom Hoćemo izbore, nećemo carine. Hvala i prijatno.